Dobrodošli u novi izdanje emisije Puls Bara na kanalu Kurir Televizije. Ako ste pratili sinoć, ja verujem da jeste, desilo se to veliko finale o kom smo onoliko i pričali i pisali. Imao sam razne sagovornike i stručnjake i prijatelje i bivše učesnike realitije i kolege. Dva i po meseca smo mi razmišljali i pričali o tome ko može da pobedi i ko je taj najidealniji barovac koji zaslužuje da ponese titulu prvog barovca Srbije ili regiona, kako god, ko zaslužuje tih 30.000 evra. Pa smo onda većali što sve taj barovac treba da ima, da li je to ipak umeće u radu ili je to taj reality moment. I onda smo mi mozgali, ali ipak je bilo presudno ono što ste vi vašim SMS glasovima rekli i pokazali, a to je da je naš Davor Darmanović, pobednik prve sezone realitija, shodno tome, eto njega kod mene u studiju. Zdravo, dobrodošao, evo i zvanično, čestitam na pobedi. Hvala još jednom. Kako si? Kako se osjećaš sad? Još se nisam sabrao. Znaš, nisam odvojio još pet minuta za sebe da gledamo plafon i da razmišljamo. Jel, stvarno neko zove, ajde vamo, ajde tamo, kod tebe, između ostalog, sam morao da dođem, tako da... Želeo? Želeo, između ostalog, morao. Dobro. Tako da, kada se završi ovaj den da jedem, onda ću odem u hotel i da iskuliram i da razmislim o svemu. Nećemo reći u kom se hotelu da fanovi ne nagrnu tamo po slikanje, po autograme, možda po neki evro, ko zna. Što da ne? E, da predstavim i gošću, iako, znate ono moju poštapalicu, ona nije gost, ona je naša, Milica Opasnica Espresso. Tu sam, stigla sam. Zdravo i dobrodošla. E, bolje te naša, baš sam te poželjala i poželjala sam budem u tvojoj emisiji. Da, nismo se videli, dugo. Baš dugo. Mico, protekle dva i po meseca mi smo pričali, mozgali, ko zaslužuje da pobedi, zašto zaslužuje. Pa smo ih onda sve negde skenirali, ovaj ima ovo, ovaj ima prednost, ovaj je super reality igrač, ne, ipak ovaj super je radnik. Da li si negde, sad možemo da pričamo naravno otvoreno o imenima, da li ti je možda Davor bio jedan od onih za kojih si pretpostavljao da može da pobedi? Apsolutno jeste. Nije zato što je sad on tu? Ne. Zato što jednostavno to je lik koji je napravio odličan posao nama novinarima. Stvarno smo imali svašta nešto i da pišemo i da radimo. Čitao se, bio je jako zanimljiv, bio je i vredan. Naravno, to je bitno bilo u ovom realitiju da bude vredan. Pokazao je svoje umeće za šankom, ali pokazao je i međuljudske odnose koji su bili odlični. Mislim da si, bio si sinoć na finalu, video si kako su ga podržavali, tako da verujem da je najbolji i odneo nagradu. A da krenemo od početka, naravno, priloge ćemo kasnije vidjeti. Ono što je tebe, tad si vjerojatno još učio šta je reality, ono što te možda najviše nerviralo jeste konstantno povezivanje sa Kristinom, a nisi sve vreme kapirao da zapravo to reality negde i očekuje i da mi kao mediji to očekujemo od vas. Međuljudski odnosi, da li će se nešto desiti, pa si imao i neke burne reakcije. Sad kada vratiš film u nas, da li je to stvarno toliko bilo strašno? Jeste, jako mi je dosađivalo. Znači, svaki intervju je bio i svaka onaj, vidi se izbore. Prilog? Prilog, nebitno, da. Sve je smrtilo oko nje, nisu zbog nje došli ljudi što vam je labaviti. Tako da mi je baš bilo mučno i ono, znaš, nisam više znao kako da reagujem na to, znaš. Znaš, pokušao sam lijepo, aj nemojte i ono, znaš, da gori. I onda se eksplodira, znaš. Pa da, imao si par tih, nisu bila klasična eksplozija, su bile te neke bombice, nešto, petardice, ovo ono. Ajde sad da pogledamo prvi prilog koji nema veze sa Kristinom, znaš kao. Prvi prilog ima veze sa sinoćnim proglašenjem pobednika, pa ako kojim slučajem niste ispratili finale, pogledajte kako je to izgledao, a vi koji ste gledali sinoć, ajde da se podsjetimo kako je sve to bilo. Ako je do sada bilo teško da saopštim ime, verujte mi, sad je verovatno najteže. Ovaj takmičar je, ili takmičarka, je puno doprineo ili doprinela našem realitiju bar. Dakle, nakon prvog preseka, najmanje glasova ima. Kristina. Kristina, ti dobijaš prva otkaz večeras. Nema veze. Čestitam ti na uspehu što si dogurala do superfinala, ali nažalost takva igra... Ja sam preponosna. Samo kuda da izađem? Možeš da odeš kod svoje podrške. Ne, ja stvarno nisam očekivala da ću da pobedim. Ja kažem, ja sam preponosna na sebe i na to šta sam sve postigla učešćem ovde. Tako da, meni je mnogo drago što sam upoznala sve ove ljude, što sam imala priliku da dokažem ko sam, šta sam i da dokažem da sam najmanje dvolična ovde. Ovde pišu tri imena.
Ali sva tri imena ne mogu da budu pobednička. Može biti samo jedan pobednik. Mogu vam reći da ste imali ozbiljnu podršku, ni ne slutite koliko ljudi je glasalo za vas. To uopšte nije mala stvar. Vi ste očigledno pokazali kvalitete koje ljudi vole i svi ste zaslužili da budete pobednici. Ali ipak neko ima manje glasova. I to je... Dejan. Neka, živo i zdravo. Stvarno, izuzetno mala razlika u glasovima odlučuje tvoj ispada. Kako se osjećaš sad? Mada ja je. Nek sam ja živa i zdrava mom ocu i moje majici i ostalo ćemo lako. Na drugom mestu, po glasovima publike, je... Pobednik ili drugo? Ekstiramo živ i zdrav, pobednik! Idemo dobre! Glasi pobednik. A šta, drugo mesto ili pobednika? Vi biste pobednici. Pa ne znam da li se režija slaže, ipak ne. Na drugom mestu... Sam ja. Je... Darko. Pričamo i malo čevrljamo ko je šta video, da li smo očekivali, da li nismo i naš... Stada mi nešto bilo. Naš menadžer koji sve emotivno ovo doživljava, čak mi suze krenu i on je... Pa i prošle nedelje kad je trebao da pročita ime ili da vidi ko ispada, baš to je emotivno doživao. Jel misliš da se on od svih nas koji indirektno ili direktno sarađujemo sa vama, da se možda on najviše vezao za vas ili možda najlakše pokazuje emocije? Pa jeste, on je tu najviše bio sa nama. Celu smenu bude sa nama i maltene... Učesnik naš. Ali to takođe isto ne znači da vam je on najdraži, jel' tako? Pa meni je dosta drag. Ali ne najdraži. Hvala, hvala, takav odgovor. Daj, neću kažem ko mi je najdraži. Da, kao, neću kažem ko mi je najdraži. Sinoć si delovao vrlo lagan, opušten i čak smo kolegija pričali kao šta mu je, bar ono kao neka makar pozitivna trema, makar šta god da se dešava. Jel si verovao u svoju pobedu? Svi učesnici kažu, znaš, kad treba da ispadnu, baš sam pričao sa tvojim kolegama i kažu kao imao sam osjećaj da ću da ispadnem. Sa druge strane, s tim osjećaj da ćeš da pobediš? Slago bih mi rekao da nisam imao osjećaj, ali me plašilo na onom preseku glasova, kad sam imao, ne znam, 50 nešto posto od ukupnih glasova, znaš, ne volim to. Više volim da je tesno, pa onda, znaš, ni moji se ne opuštaju. I ovako baš se iskreno boja da će se opuste i da ću on upadnom u bunar, da će ovdje me stigne lik i to je to naš. Ali eto, bilo je super na kraju. U kom si vidio najveću konkurenciju? Šta si mislio ko može da pobedi? Pa Darko. Darko to. Ali to je taj lažni osjećaj jer je on bio ono favorit na onim cipiripe glasanjima našom za favorita nedelje, gluposti neki naš. Cipiripe glasanje? Da. Mislim to. Da, da, da. Ali tu naš moji se aktiviraju kad je bitno i pokazali smo ko je baba. Da. Milice, pored Davora, ko je tvoj bio negde favorit? U smislu, možda ne lično, ali da si ono rekla, ovaj mi deluje ozbiljno za pobedu. Pa iskreno, Sanja. Ja sam baš nade polagala u nju da će ona dogura malo više nego što je dogurala. Jer dala je dosta realitiju, ona voli to, to je njen život. I mislila sam da će još više da da, ali se malo uspavala posle, ali dobro. Uglavnom, Davor, Sanja i Darko. Iza Darka sam mislila. Ko ti je sinoć delovao kao da je najviše razočaran svojim ispadanjem ili nepobeđivanjem, kako god? Pa moguće. Aj, ne znam. Pa Kristina i Darko Stovost. A jel si kod njih u protekloj nedelji vidio taj moment žar za pobedom, želju? Da, kod Kristine, definitivno. Koji dobe, da. Kod njih dvoje baš došlo da izražaje. Ajde sad pogledamo kako je sve počelo.
kako je Darko... Darko. Vidjet ćemo sutra kako je Darko izgledao na ulazku, a sada vidimo Davorov ulazak i sve, kako je sve zapravo krenulo i taj razvojni put do 30.000 evra. Ako bi morao u jednoj reči da opišem sebe, zajebancija. Davor je šala zabava. Kraj. Bavio sam se šankerisanjem čitav život, trenirao futbal i bio sam jedan dan na karateu. Ali jako dosadno, brad. Ceo čas našao mi koliko ovako bude. Dosadno. Otišao sam na futbal, tamo sam se pronašao, bio sam najbolji i sad igram petu ligu. Bi ja otvorio kafanu, diskoteku, klub, šta god. Znači, to bi bio jedan jako zajeban koncept. Dođeš na kafu, ujutru 7 na ristretto, verovatno bi ti gruvalo 9 devetki ili neko najblažoj varijanti, zavisi kako sam raspoložen, green velvet. Druže, gruvalo bi ti iznad glave, to ti je to. Obožavam da radim u šanku su najjača dešavanja, nema jači posao, nema jačih dešavanja, nema većih budala, nema jačih priča. Moj motiv za ulazak u ovaj reality je, brate, zajebancija, baka daj pivo slobodno. Verovatno se neću većini svideti u početku jer sam ono živac, ali vremenom ću skontati da sam ono šala zabava. Šala zabava. Tako je bilo, da. Nikom na početku nije gotivio. Pre svega od novinara. Nemoguće. Da, da. Pre svega kontra je bila ono u fazonu, ko je ovaj idiot, znaš. I dobro, sad, pa je, to ti kažem, to je ono što sam rekao. Ovo, i sad sam sigurno ti. Šalim se, nije. Nego si imao si ti taj neki stav, sećaš se me, yes, nisam početku, imao je on kao nešto. Yes. Nešto ga pitaš kao u fazonu, šta ti mene tu nešto pitaš, ko si ti? A to je to, to je to, je to moje. Došao je se. Da, kažu da iz Veternika ljudi imaju takav stav, znaš kao. Ma to je, da, jako, jako selo. E, ali kaži mi, sad kad vidiš ovaj profil, stojiš iza svake reči, ili je to to otprilike? Do, ušao? A, da. Pa to je to, znaš, nisam imao baš nešto prostora za tu šalu i zabavu, nisam imao s kim, imao sam s Damirom. Falio je možda još jedan, dva čovjeka, ovaj, da su tu naše milje, ovaj, pa je bilo još malo bolje. Kaži mi sad posle pobjede, ono što sve ljude danas interesuje, znaš, kao uradiš nešto medijima zanimljivo, to odjekne, kakav si sa pratiocima na društvenim mrežama? Fanovi, jel su se pojavili, fan grupe, nešto? Fan grupe nisam skontao, ali ovaj, da, šalju mi ljudi ovaj, da su glasali, da su šerovali, podržavali, da su im najbolji, jasno da nas, ovaj, hvalim svima. Tu mi se krije neka skrivena namera. Imaju 30.000 razloga da ti šalju. Da, da, pa vidjet ću. Nećemo ništa da pričamo, to je to. E, ali kaži mi ono što, inače, generalno volim da pitam pobednike, logično, osvojio si novac, imaš šta je od tu start-up poziciju, jel planiraš možda se vratiš u ugostiteljstvo, da kreneš nešto, da otvoriš svoje, sad imaš dodatno iskustvo u celoj toj priči? Ne, ja ću sigurno nastaviti da radim. Negde, kod neko, da. Ali možda budeš kao sad neki menadžer. Ja nemam živaca za to. Ja volim da dođem na posao, da radim, da se umorim, idem kući da spavam. A to kao Hrvata, svako cipelica to me ne privlači još uvijek. Mlad si, znaš, što se kaže. Sinić kad stiga u hotel, uključio telefon, ili postoji poruka, osoba, šta god, da si video da te je iznenadilo nečije javljanje prosto? Da, iznenadilo me Dača što mi se javio, što je sve širao, šta mi je sa onom poslovnim glasom neke poruke. Baš mi jako podržao. Jeste, on ti je sve vreme bio podržao. Da, da. I da, rekao mi da je bio s tobom u petak nekom rođendanu. Da. Da ste izašli ovako na glavačke, malte, ne? Ne znam čom. Bila je sreda. Sreda, da, sreda si. Ovoj, šalic. Ovoj, toliko da drago mi je da me on onako baš podržao. Ajde, odrasli smo zajedno, komšija smo, tako da. Mito, šta je tebi najzanimljivije kada je Davor u pitanju? Generalno... Što me zapratio na Instagram. Opa, ide. Nema ništa bolje. Pa ne, pa on je sve zanimljivo u vezi njega. Iskreno, sve je bilo zanimljivo. Kad god sam otišla na kafu tamo, uvek mi je bilo lepo. Uvek smo se lepo ispričali, šalili. Čak me je naterao, pošto ne pijem alkohol, i da probam neki alkoholni koktel. Bio je fantastičan, više nikada, ali... Ne, stvarno. Stvarno je dečko koji je dosta toga pokazao, sa kim sam uvek bila super. Sedela sam u miru i uživala, pričala, zezala se i to je to. Šala i zezancija.
Kaži hvala. Neću ništa da... Kaži hvala. Sada se zahvalim. Pričao sam joj čak kako ima baba polomila ruku. Da. Možem dok da smo stigli. Do babe smo stigli. Ali baba dobro? Dobro je. Više nije. Pokojno. Okej. Onda, ništa, ajde. Kako sam nijak bože. Ajde mi sada pogledamo kako izgledalo ukratko, u minut dva vremena Davorovo učešće u realitiju. Neki možda najzanimljiviji moment. Sada ti imam? Ako bi morao u jednoj reči da opišem sebe, z***cija. Davor je šala zabava. Kraj. Razočarala sam se u Davora jer smo ušli kao najbolji drugovi par, a onda dođe do momenta da saznam da ima decu, recimo tako neke stvari privatne koje se po meni prvo kažu. A ti voliš da se grebeš? Pa vidi, ja uopšte nemam problem s tim. Možda čak malo i volim. Ja da gledam kako se vi k***te, gde je tu pravda? I da čutim. Išći kupo da se vratiš, vrati se, opet se glupiraš. A što sam se kuko, što? Ajde, što? Da se glupiraš, ne majniče, ne? Neću se sklonim, ajde. Reci u čemu je problem. Moram. Pa, voliš da pokazuješ kur... Znaš kog ima? Pa da, znam da ima. Sve ovdje ga ima. Taj džuhački fazon mi neće prosipati. Imaš manja mu nego bilo ko ovdje. Ona to ne može da prihvati, smeta joj sve, svaka devojka. Tuđe neću, svoje ne dam. Videli smo ko je lupao staklo. Ja, boga mi, moja ruka. Dobro, okej. Niko me u životu nije izvređao ko što me on izvređao. Niko mi nije rekao sam k***ina, ni fufica malana. Tako je to u ljubavi, sve osim tuge delim. Kao feniks iz pepela, dižem se na jaca. Ma bebe, ko te j***be, ja noćas idem van. Ako neko zaslužuje, koliki ono beše Davor ima ponos? Toliki ponos ima, e toliki minus zaslužuje. Kome daješ minus i zašto? Davor. Davor je dakle nominovan. Jesi očekivao ovo? Uvo ne. Nisam. Ušao sam pre svega i jedino zbog šale i zabave. Šale i zabave je bilo do nekog momenta dok je tu bio moj brat Damir. Posle toga je malo onako splasnulo. Mislim da sam, pa realno jedini, da kažem, profesionalac ostao u baru. A što se tiče realitija, doprinio sam i tu, bilo je boga mi zajebancije, bilo je ljubavi, emocija, tuče, svega je bilo, znaš. Nisam sad ni ja tu bio fikus ono, u ćošku koji ono bleje i ništa ne radi, znaš. Novac koji bi želeo da osvojiš, u koje svrhe bi ga potrošio? Biće to ta ironica u podrumu za klinice koje stvarno jako žene da uradim i ostalo ću uložiti u njih u školovanje i u fudbal, naravno, jer su pretalentovani. Davor! Ozbiljna faca, izbalansirana sigurno u sebe. Brutalna energija, ototak sa kojom ću se sigurno nastaviti za druženje. 30 mića su već u njegovom džepu. Pa dobro je rekao. Pa da. E, sad sam ja ovdje radio neki kao podsjetnik puškice, to zato što se puno likova smenjivalo u ovom tvom profilu. Pa krenimo redom. Taj moment, Sofija Una, vi ste prijatelji, ona je razočarana, nisi joj rekao najbitniji moment da imaš decu. Koliko dugo ste vi bili prijatelji pre realitija? Najbolji prijatelji smo bili jedno 15 minuta. Opa. Pa da, u kompiju smo se upoznali. A niste znali pre toga? Možda mu Una znala Sofijini, ali tako nešto, ne znaš. Ne znam koje od te dve devojke. A to, pa to, mislim, klasična Sofija, ono, viš, prvi dan je ono krenula s ono nekim izvrćenjima, ono, teza i života uopšte njenog. Tako da, ne potresa sam. Ali generalno, ona je devojka dva puta ušla u reality, dva puta izašla, a manje više u svim pričama je bila akter. Da li glavni, da li sporedni, da li je nekom nešto javila, da li je komentarišu, kako si je ti doživao, eto, mislim. Pa nisam je doživao, ono, jer... Baš ono nisam neki kontakt imao sa njom u kući. Da, isto ono voli da budu pletenom pričama. Ne znam što u stvari ono nije mi rađe, ne Sanja. Dobro znam što je Sanja glasnije. Kako se zove. Tako da, nemam šta kažem, Sofija. Sa Svenom imao si cool relaciju.
bio si mu podrška, onda smo videli na ovom snimku i naravno ljudi koji su pratili, videli su moment da ste imali one, da kažemo, svađu, raspravu, šta god. Posle svega toga, kakvi ste sad? Super. Bolje nego prvi put kad je bio. Jer prvi put je bio sjajan dečko, imao je volju da nauči, nije imao problem, ako mu se kaže radi to, to i to, da odbije nešto, na stvarno je slušao, jer zna ono gde je u poslu. Drugi put kad je ušao sa Ćaletom, katastrofa, živa katastrofa, znači nisi mogao s njima kraj da izađeš. I sad treći put kako se vratio, ono nije imao taj takmičarski duh, verovatno, i bio je super, ono, opušten, zezo se, pomagao i ostalo. Mm-hmm. E, a jel misliš da su generalno Darko i Sven bili u prednosti zato što su ušli zajedno ili misliš da im je to otežavalo generalno boravak? Darko je otežavalo, 100%. Jer on je 50% sebe davao za Svena, šta on radi, kako se ponaša, naš, nije mogao, da kažemo, sebi da se posveti. I to mu je onako baš bilo otežavanje, ono, videlo si po njemu. U snimku smo imali i Sanju, vaš odnos je bio, bože, turbulentan. Vi ste bili i fenomenalni drugari, imali ste momente kad se svađate, pa se onda kao vređate. Do duše, ovaj moment koji smo videli meni bilo slatko. Mislim, da li je zbog alkohola, pa je to tako zvučalo ili... Ali Sanja i ti... Ne, Sanja, ja smo ekstra, jednom smo samo posveđali u životu i to je taj... Bilo je jednom i Petki bio u šanku nešto. Da, jest. Ne, to je glupo. Znam da je bila kao furi uletala u ove gorne. To je glupost, to je glupost, ne, ma kak je. To se ne računa. To se ne računa, verim. Aha, postoje svađe koje se računaju i koje se ne računaju. Na, to su normalne stvari, kad radiš ovaj posao, planiš u sekundi za glupost i to prođe odmah, čim dođe po sledeću turu. Da, jednom su tu posveđali i to je to. I bilo je brutalno. Samo nama novinarima ne mogu ništa da zaborave. Da. Samo nama nikad nisu mogli da zaborave ništa i smeta im sve i pitanja i odgovori. I kada dođeš i kada ne dođeš, što si došao, što si otišao, sve im i nepravda. Što meni ovaj profil? Što meni ovo pitanje? Ili ono kad kažu tvoje kolege, pa dobar profil, ali bilo je tu mnogo zanimljivih stvari od ovog, znaš kao? Pa dobro, da, mislim, okej. Zbog reality, ali se vjerojatno stavljaju te svađe, te drame. Ali svakog je bilo zebancino, mnogo više nego svađa, ali okej, sve pošto. Imamo ovde neke i sa alkoholom i svašta nešto mi imamo. Nego ja ti pitam, Damir ti je postao jedan od najboljih drugara u reality. Koliko ti je teško pao, verovatno je glupo pitanje kao ovaj, koliko ti je teško pao njegov ispadak? Jer si očekivao možda? Ne, nikako nisam očekivao da će ispasti. Čak sam bio ubeđen da će lik da pobedi, jer ono, da leti na kakve nema. I znam posao. Bilo mi jako teško. Prvih par dana i možda kao to nešto nisam osjetio, ali me je stiglo u drugoj nedelji. Znači, sam htio da sedim kući. Ono, baš mi je bilo dosadno i dosta svega. Nemaš s kim da podeliš neku priču, da se našališ. Svi su nešto naš u taktici, bliži se finale. Baš mi je bilo teško i dosadno i htio da sedim kući. Tako da taj lik je ono... Broj jedan za mene. A šta ti je generalno, ako izuzmemo taj moment njegovog izlaska iz realitija, šta ti je najviše falilo, šta ti je najviše bilo teško, šta ti je najviše smetalo da kažeš, brate, ne mogu ovo da podnesem? Pa, da vidi, ako ono znam da sam u realitiju, jako mi je teško palo ono što nemam slobodu, pa moram čekati obezbeđenje da on mene vodi do trafike da kupi, ne znam, kokice, znaš. A zamisli, u realitiju si... Kako možeš da izađeš da bi otišao trafik? Da, to ti kažem, znaš, opet mi je to našo smaralel, opet sve mi je tu, otvorim vrata, ja sam na ulici, prolaze kola, ljudi, sve, a u stvari nisam, znaš. Tako da me to ono baš... To je bila najveća muka. Tištilo. Jeste, to mi je baš bilo najteže. I Nemanje, odnosa sa devojka. Nemanje odnosa sa? Devojka. Pa što ih nisi im? Kao s kim? Pa bile je baš lepih devojka. Ajde. Ajde. Koje? Ajde. Na vedi. Ne, aj ti meni kaži. Uz dužno poštovanje svih, ali? Ajde, bilo je baš puno. Ali nemoguće da ti se nijedna stvar nije svidala. Znamo čak neke tvoje cimere, kolege, koji nisu našli među učesnicima, ali su zato našli među gostima. Bože moj, mislim, bilo je da se probere to. Dobro, naravno da, pa ja sam iskoristio taj neki moment kada je bila jedna gošća, pa da kažemo da smo bili zajedno. Iskoristio gošća. Nismo imali odnos da ne bude. Posle. Iako ste želeli. Da. Ali onda ova devojka iza što je igrala upravo prošle, je onako malo poremetila tu zamisao. E,
kucajući na vrata. Da ste vi želeli da imate, vi biste imali, nemoj sad neko. Kao smetiti je dok, da imaš odnos dok neko kuca na vrata. Ajde, molim. Da, baš čudno. To zna da bude vrlo uzbudljivo. Vrlo. Ej, zanimljivo mi je bio moment sa ovim porukama koje su bile u kutijama, ovo kad su otvorili. Jel te iznenadilo nešto? Jel su bili obično samo hvalospevi, ono kao bravo, podrška i to, ili su bili neki komentari onako malo da se zamisliš? Pa bio je jedan komentar da se vjerojatno devojka neka požalila, to je sad razočarala su mene jer nisam iskoristio moj glavni atribut. A to je? Aha, a čekaj, to je vjerojatno neka koja zna za tvoj glavni atribut. Pa izgleda, da. Vidiš kako je on lagan, on bez glavnog atributa dođe čovjek do pobjede. Da, da li si vidio? Još uvijek ne znam koji je glavni atribut. Ne mogu da komentariš. Do sad imam druge. Ne, sad imam druge. Sad ima 30.000 više. E, ali dobro, ako ćemo sve strane, jedna od ovih učesnica sa kojim si bio povezan, Kristina, dala ti kompliment zapravo? Bilo bi glupo da slaže naš. Ali je ona upućena, jeste? Pa jeste naš, ali folira se da nije, ali upućena. Ne, ali možda, znaš, ono, obično, žena kad hoće da ponize muškarca, prvo što udaraju na muško. Mislim, mučeni Aleksa šta je sve preživeo od Dejane i od cele priče, mislim... A to je sad sve od osobi i od odnosa do odnosa, tako da... Ne, Kristina, ja, koliko god da me sve to smolilo sa njom, ja gotivim naši dragami. Ok, bude tu čarki, svašta se kaže, ali ipak ona druga strana je upravo vladala. A da vidimo kada se kod vas upali neka druga ili treća strana, kako to izgleda? Mislim da će vam se ovaj prilog dopasti. Pa ajde da ga pogledamo. Ajde, ostavi tu, molim. Pošto si pijana, prosućeš mi se ovdje po laptopu. To ćemo tek da razgovaram. Znači, svi ćete dobijete kaznu što ste pijani s meni. Ja nisam pijan. Kogod je pijan dobit će kaznu. A ovakva zajebanca ovo neću više trpio. Pijete ovdje od ujutru, znači alkoholičar jedu. Mi smo ovdje došli da radimo. Znači, vi mene ne poštujete, ja sam ovdje došao da radim popis, ne radi se ništa. Znači, vi pijete, ne znam, ovdje je pazar, sad ako budem provjerio popis, sve ću da vam odbijem. Znači, boli me k***še da vas prašta i da vam se... Hvala ti, Dejana, ne pričam s tobom, doviđenja, čao, rekao sam što sam imao. Ovo je 26. Za me ništa nije jest, to je 26. Ti, vidim, Maja se napila, sve ovdje nijedan račun izvučen na Maju nije, ni na osoblje. Jedini račun koji je platila bila Kristina, Davor, nijedan račun na Sanju i Darko imao. Nijedan račun na Sanju, nijedan račun na Maju, obe ste se napili u nedelju. Nije bre, pa imali smo rakiju iz djelovika. Da bre, nisam gelmetar za rakiju. Ko je vam rekao da vi možete pijete to ovdje u lokalu? Ja nisam pila, ja sam pila moj motkom juli. Ko je rekao da može da se to piće pije u lokalu? Vi mislite da ja ne znam da ste vi sakrili ispod jakne i odneli to sebi, da ja to ne znam. Baš je lepo, emotivno. Trebam što da kažem. Pa bilo bi okej, da. Da, da, sjajan Jameson je bio. Ne znam što da kažem. Sjajan. Pa rekao si. Pa rekao. Sjajan crni sok. Jer su ovo neki od tih momenta koji su vam bili ono najzanimljiviji, ta kao pijanje čak i u momentima kad to nije dozvoljeno vama kao radno? A jes, to spontano, naš, ono, znamo da će ono nenad, ono, pušima, ali, naš, ajme, ipak malo i reality. A jel si smio ovaj, kad si radio u ovim, da kažemo, regularnim barovima i to? Ovaj, druž. Jel si smio tamo da cirneš iako kao zabranjeno? Čuj, smio, morao. Dođe gazda i kaže, aj sad, nemoš trizni zraditi. Treba da goste naš. Daleko bilo da je ovo istina. Entertainujete. Malo lagiš sad. Ne, ne, ozbiljno ti kažem. A to ti je normalna pojava u kafanji. Da zaposlen je bio? Normalno. Obavezno pojavno. Da. Ko ti je najbolje društvo od ovih koji smo videli u Simku za alkohol, za opijenje? Dejan. Dejan, da.
Jedan kroz jedan dan. Je li ona jedna od osoba sa kojom ćeš ono mi nastaviti druženje u spoljnom svijetu? Je li ona taj drug, brat, ortak, kako god da to nazvam? Pa mi sad druženje koliko to moguće, ovaj, s obzirom na razdaljenu, ali čut ćemo se... Niste preko sveta? Znaš što bi rekla, malo putovat ću ovim balonom od Veternika. A sa kim planiraš stvarno nastaviš druženje posle realitija? U Snelledu. Učesnicima realitija, on je toliko nebitan danas kao... Šalimo se, Nenad, iako bar danas ne radi, Nenad je došao da vidi da li njegov barovac sluša na času, da li se ponaša uzorno i sve. Bože, Nenad, idemo sad u Nija da radimo popis. Popis. Ti mi še uzu 30.000 evra i kada idem kao za veterinu. Sve što je manjak ti se odbija od glavne nagrade, ali tako? Pa nema problema, bar je bilo lepo. Ivane, mora i čaša da... Nici ozvuče, nici čuješ, ali Nenad kaže da traži 20%. Šalimo se, ne, kaže da pobednik je dobio ekskluzivno pravo i priliku da opere sve čaše koje su ostale od sinoć. A nisi mi rekao od učesnika sa kim planiraš druženje? Damir, Dejana, kao za Borićne hobi. Znači dva Damira i jedna Dejana, dobra? Dva Damira, jedna Dejana, Sanja, Ivan, maš, ima tu. A ima ih dosta. Ima, pa naš, neko će zboraviti. Mene više zanima ona druga strana, kome nećeš pružiti ruku. To, sestra. Ne, nemam pojma. Ma, moraš mi odgovoriti bar na jedno pitanje, a da se ne naljutiš. Nema te osobe. Ajde, pobednik si, sad možeš sve. Da. Ne, sad majke. Se može kao. Sad se može sve. Ne, pa nema. Imaš 30.000 razloga. Nisam taj lik koji se ono ljuti, ne znam ja šta. Niko te nije za srce uje. Nikom nije za srce uje. Hvala Bogu. Ti ćeš me vesti, vidim ja neću. Nisam ovo žela da izazovem. Izvinjam se. Mico, tebi generalno, evo ovaj prilog, mislim, posljednji je možda bio i najinspirativniji gledanje. Ko ti to bio... Ko je bio od ovih učesnika da ono kao znaš da krše pravila, znaš da to ne treba, ali vidiš da sve to nekako slatko radi pa kao, ajte, nećemo da znaš. Svi su kršili pravila, da se razumemo, ali su svi bili simpatični svako na svoj način. Meni najviše, na primjer, on ili Sanja, ne znam, svi su mi bili dobri. Svi su mi bili zanimljivi svako na svoj način i kad god su imali ta pijanstva. Mislim, ja se zadesila samo... jednom kada su baš onako bili pijani, a tad znači, Sanja nije si bila lokalno. Tako, ja sam bila ujutru. Kad radim, ja spratim na kaficu da se osvežim. Sanja je tad bila trezna, ne znam da se sećaš, da je obećala da neće da pije. Četiri dana. Baš se ja zadesi tad, pa nisam videla Sanju pijanu, ali njih sam videla, ali su slatki. Niko nije bio previše naporan, sve to bilo super. Evo sad mi javljaju statistika, vi ste bili u reality 84 dana, otprilike tako nešto. Ona je od 84 dana bila trezna. Ko je to procenat? Dobar procenat, pa nekih... Dobar. Zadivljujući. Dobar. Pa ne, ne znam. Dovoljno. Nećemo sad u brojevima. Ko je tebi, Milice, generalno najzanimljiviji moment što se tiče realitija? Šta je ono što je tebi kao gledalcu najviše držalo pažnju? Šta si volila da gledaš? Pa najviše te žurke. To bi je uvijek bilo zanimljivo. I naravno ono dešavanje u stanu. Ajde, ovde manje više, oni su morali da rade, tu je bilo dosta posla, okej, tu su bile neke svađe, ali ja nisam ljubitelj tih svađa i tako to, tako da nisam. Reče estradni novinar, ja nisam ljubitelj svađa, važno. Ja ima ih previše, ne mogu više, ja sam više za ljubav. I onda mi je bilo zanimljivo da gledam u dešavanje u stanu, kada su svoji, kada su opušteni. Mislim da su tad nekako više su zaboravljali na kamere. Nekako u baru su oni znali, tu su se kamere, tu su ti ljudi iz produkcije, tu je sve tu, ali u stanu su bili baš opušteni. I to mi je bilo najzanimljivije. I kad ti dođeš sa pitanjima, to mi je jako. Jo, to. Da, da je bila vrhunska. A je li tačno ovo što Milica kaže da ste možda bili opušteni u stanu nego u baru? Kad ste više imali utisak da ste u realitiju? Pa ja sam im utisak da smo u realitiju samo kad su fazom nominacije i te gluposti naša. A, kad ima baš neki zvanični program? Da, ovako, ne. Pa mislim, onak, nisam moći. Ima se osjećaj, naravno, da smo u realitiju, ne mogu da se krećem i ostalo naš. Ali nisam baš nešto bio opterećen s tim stvarima. Ali, šta se kaže? Da. Pa vrat sam u stanu imao više osjećaj da smo u realitiju. Jer, i kad sam slobodan, da kažem, ja, ono, ne znam, 70% svog vremena radim, znaš, tako da mi je u baru bilo onako neka normala moja svakodnevnica, tako da tu neć nisim osjeći da... A kad je stan u pitanju, iako ste imali koliko, 2 ili 3 kupatila, čini mi se, 2 spavaće sobe, imali ste generalno normalne uslove za život, ni u čemu niste oskudevali. Ipak, s druge strane, šta ti je baš u samom stanu falilo? Ja 2 ili 3 puta provjeravao... Sunčana terasa. Kako? Sunčana terasa mi je falila jako. Jel, ono koju smo imali, ono, bila zima non stop.
Aha, na pogrešnu stranu je bila okrenuta terasa. Da, morat ćemo to sledeći put da... Okrećite raz. To muki problemi. Nećemo sunce nekako malo vidjeti, nešto ćemo da rešimo. A sem terasa koja nije bila osunčana? Ništa, ništa. Mislim, bilo sve okej. Čak sam tri puta provjeravao frižider dupke puno. Ono, poslednji put kad sam došao kao popisna komisija, bilo je pet pileta, dva kartona onih velikih jaja, znači to je ne znam koliko. Bože, sad čujem. Jeste, poživjeli smo, radili smo i zaradili smo. Šta sam ja to... Sada sam izrezao da je kao što izgleda. Ne znam, niko nije smršao. Gdje je smršao? Jeste, Ivan je jedan propao. Ali on je psihičkoj manji. Kako ti izgledala sad kad si ga spomenuo, taj njegov odnos sa Ksenijom? Je li to bilo zanimljivo ili stresno ili naporno ili... Nije mi jasno šta su oni pokušali. Ako ja sad uzem vozim Space Shuttle, druže, ne znam, ne ide, naš, manite se ljudi. A ko je to bio vozač ako Space Shuttle? Ne, pa, smenjivali se. Baš se smenjivali. Ali kod njih je ceo taj odnos išao kao roller coaster, od kao najdivnije ljubavi do ono, poubijeće se. Da, oni su nevjerovatni. Potumku se i za dva minuta ono vode ljubav. Nešto čudno, baš jako čudno. Ja nisam, ne znam da je neko ima tako odnos od njih dva, ono, baš ono, polupani. A ti si bio dobar sa oboje, čini mi se. Pa da. Koliko je teško u tim situacijama kad krenu svađe, jer uvek svaka strana traži podršku od neko kao reci koju pravu. Koliko je teško u tim momentima ono da ostaneš negde između, da te ne uvuku u priču? Pa vidi, ne samo između njih dvoje, nego bilo tu Maja, Ksenija, Dena, Maja, ovaj, onaj. I onda sam baš onako trudio da budem sa strane, jer, znaš, za koga da stanem kad su mi lupam i jedna i druga osoba gotivni i volim ih, znaš. Tako da, što se tiče svih tih svađa, suza, ovog onoga, čitam knjigu, pa koji zvuče deblji kraj. Da, on čak se bavi čitanje knjige. Da, proći se. Bilo je nekih, da kažemo, dosta simpatija, možda muvkanja, raznih emocija. U čiju ljubav ili u čije emocije si ti verovao u realitiju? Da ti je ono bilo ono jedan kroz jedan, da ovde postoje emocije, iskrene su, nisu zarad realitija. A s druge strane, za koga si mislio onako, brate, nema ništa ovde, onako igra u igru? Pa, nigde tu nije bilo ljubav, iskreno. Tako da, mislim, ne vredim da je bilo ni zbog realitija, nego je čisto bilo, jer ono, znaš, kao tu smo, kao, nemam neki izbor, u fazonu. Tako da, nema tu neke ljubavi i sve, kaže ti, bilo je to, bukvalno, moranje. Moranje? Pa, kaže, zato što nemam izbor, a treba mi neko. A, jel misliš to, mislim, pošto si rekao generalno sve, Aleksa, Dejana, misliš da su oni sklopljeni i sticajem čudnih okolnosti? Da, jesu, iskreno, mislim da tu nema ništa. Sada, evo, tamo će se već otići za tamo Derventu, nego se roli zapamljati, dakle, on leće tamo u Badnjeva cijen i to je to. Ja, ako bi volao da te demantuju, da vidiš da je to. Čući se još dva puta, ja im kažem, čući se još dva puta i to vam je to. E, ali veruješ u njenu ljubav sa našim bar menadžerom? Ja verim u njegovu, a u njenu ne verim isto. Ako nas gleda bar menadžer, pozdravimo ga ovom prilikom. A do tada pogledamo, vi ste imali razne neke izazove, neki su bili, u nekima ste bili više kreativni, u nekima malo manje, pa da vidimo kako ste se pokazali u svim tim pričama i dogodovštinama. E, ajde sad, neka igre krenu. Vi ćete imati zadatak da pozovete goste u ovaj divan bar. Mislim da će bankrotirati čak i u prvoj nedelji. Tri identična ta koktela. Jednostavno. Nema pića na poslu. Ne mogu da verujem da se neke stvari dešavaju. Društvo, ove nedelje ćemo se podeliti u dva tima. Za ovaj izazov biće potrebno da budete talentovani za pevanje, sviranje i slične stvari. Hoću da bude ovde bukvalno Euroviziji. Koga treba vezati 24 časa? Maja, budite jake. Čekaj, jesi? A imaš tutu neku tu da staviš. Šta da pišem? Nedeljni zadatak će se zvati Moje novo ja. Najbolesnije takmičenje u 2022. godini.
Miss Konobarica za sezonu Bar 2022 je... Kristina! Sanja da bude hostesa. Opa, Dani! Kada si Hugh Hefner? Koga bi želeli da vide u zamenjenim ulogama? Ksenija Kranjac pri telefonu, s kim ja razgovaram? Kako si, Damir? Šta te bude? Ko će brže da napravi dva latea? Idemo da uradimo jednu malu promociju našim kolegama u Kuriru. Na vama će biti da kompletno uredite i sredite bar. Zove vas povodom oglasa za iznajmljivanje narodnih nošnji. Tri različita koktela i dve ceđene. Vreme kreće sad. Ova nedelja će biti u znaku ljubavi. Jedna ekipa, zelena, jedna naranđa, sada biste se raspoznavali na terenu. Ti ćeš mi biti direktno odgovoran za ispunjenje ovog zadatka. Kafonsko več. Bera party pod maskama. Imam ja marker. Mu piše bar ili... A to. Darko protiv Stanislave. Ali neverovatno ponovo poslednji moment u prilogu alkohol. Šta je ovo, mislim, šta? Živeli kao? Radim u kafani, šta ću? Pa to ti kažeš. Razgledati s kafom, ja ne. Imali smo prilike da vidimo i nekoliko momenta kad su bile ove kao žurke i sve to. Koja ti žurka bila najjače? Tematske večeri možda, ne znam. Šta ti je najviše bilo? Lepo. 100% kad je bio Bulat. To je kafansko večer bilo. Jeste, da, baš je bilo dobro. I mislim da je tad bilo baš nenormalno pun prostor i sve je bilo krcano. Da, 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 da. Čak smo donosili neke ekstra stolove sa strane, da bi imali da stavimo ljude. Tako da to je baš onako bilo kako ja volim da budem. Micu, dok je išao prilog, odmah ti dam reč da ne zaboraviš. Malo pre sam videla da bila je promocija po firmi Kurir Mondo Espresso. Svuda su išli i baš mi je to bilo slatko sad kad sam videla. I setim se ja jedne situacije da je meni Davor, lepi Davor, rekao da mu je simpatična neka novinarka, moja koleginica. Da. Dobro. I sad, ona nešto tada nije bila zainteresovana za njega, nešto se nije... Da, a mene sada zanima šta on misli, iskreno da mi kaže, da li će ona sad biti zainteresovana kada ti, ono, jebi, ušao si u lovu. Ne, bila ona i ta zainteresovana, nego se pravila. Nečekalo se, da. Pravila se. Misliš? A zašto nikad nije došla onda na kafu? A zvao si je toliko puta? Imao sam ja insajdera, jednoga, koji meni prenosi informacije, tako da... Da li je možda pogrešno to bilo? Ko je tačno? Šta ako je lagao taj insajder? Šta ćemo sad? Pa insajder onako baš... Ume da čita govor tela, tako da mu veli. Opa, govor tela. To je loše. E, a je li taj insajder možda zna i gde se nalazi famozni prsten ili ga tražimo i dalje? Tako je, i to mi se zanima. Ne znam šta je za prsten, prsten je na svom mjestu. Ja nisam vidjela taj prsten. Devojka je dobila drugi prsten, ne znam. Objasni ovaj moment. Prsten je na svom mjestu, devojka je dobila drugi. Da, ja sam dobijem prsten, ja sam ženjen sad naš. Da? Devojka je nam je dala prsten iz neke zezancije. A ja sam opet, eto, jednoj vašoj koleginici, isto iz neke šale zabave, dao jedan drugi prsten gde sam je kao ja verio. Kao ili stvarno si verio? Ne, može za stvarno, Što se desi u realiti, ostavno u realiti. Ja sam mislila da on mene najviše voli. Kako što ne to ne voli? Dobro, pa ništa nisam dobila. A dobro, možda ću sada biti pošto ima nagradu, dobro. E, samo gledalcima da objasnimo da ta prva koleginica koja se spominje i ova druga sa prstenom, da je to isto... Ne. Ne? Ništa ne znaš. Pa on je otišao dalje u firmu, on je baš išao po zgradi svuda. Ovo je hteo da pusti korenju. Pustio je, da, svuda je pustio korenju. Da, da. Negde mora da se primije. Da li imaš plan sa jednom od te dve koleginice, bilo kakav, molim te? U životu uopšte nemam plan.
sve ide spontano. Čekaj, oni sad gledaju ovako tebe i očekuju da ih spomeneš i ti kažeš da nemam planove, sve spontano. Baš će da se obraduju. Kaća će se obradovati. Ko? Kaća. Aha, saznali imamo sad i ime, dobro. Da. Što da ne spomenem? I pozdravili smo je, jel da? Pozdrav on kaći, tako je. E, a ja vas pozdravljam. I zahvaljujem se što ste bili danas sa mnom u emisiji. Hvala tebi. Još jednom čestitam ti na pobedi. A mi se, dragi moji, gledamo sutra ponovo isto vreme. Sa mnom će biti neki drugi super finalista. Ja znam ko, neću vam reći da biste nas gledali sutra. Prijetno.